si? Halo, gospodine Steiner? Hugo, ne mogu da dobijem Lenu. Šta se dešava? Jesu li vlasnici uzeli Mistrala? Nisu. Zapravo Lena je pobegla sa njim. Šta? Gde se sada nalazite? Ja se nalazim u blizini mosta. Karamela, vrati se. Hugo, dobro si. Karamela, priđi bliže da bih mogao da dohvatim sedlo. Tebi je ovo smešno, šašavice. Ako preskočimo kanal, spasili smo. Hajde, Mistral, preskakali smo ga do sad. Neće valjda preskočiti. Mislim da hoće. Ako preskoče kanal, pobići će nam. Ubrzaj.